kamena za kompletnu izgradnju kamene staze od kapije do kuće. Svi majstori detaljno su se posvetili enterijeru kuće, čim je fasada završena. Unutrašnjost kuće je neophodno kompletno izgletovati i okrečiti da cela porodica Veljović prodiše punim plućima u potpuno novom ambijentu. Stigli smo i do kraja uspešnog dana i ulazimo u sledeći. Novi dan u Zabojnici, suncem je obasjan. Napolju je 40 stepeni u hladu, ali to ne sprečava majstore da vredno obavljaju svoje obaveze. Firma Interfast izvodi kompletne elektroradove u budućoj kući, postavljaju sve utikače, prekidače, osigurače, da struja u novoj kući funkcioniše besprekorno, na šta porodica Veljović nije navikla, jer su im zbog raznih dugova ranije isekli struju. Sada ne moraju više da brinu, dugovi su iza njih, kao i gomila drugih nedaća koje su uspešno savladali. U pomoć nam stiže i firma Koncern Perišić Group, a uz pojačanje materijala kompanije Čar iz Kragujevca, majstori uzimaju masu za gletovanje ove firme i brzo završavaju planirane radove. Firma Enterijer Stil iz Kragujevca takođe pomaže serijal Kuća od srca. Kao samostalna zanatska radnja postoji od 2006. godine i bavi se pre svega suvom gradnjom,